Ne, Pepeljuga uvek mora da ima prince, pa da li Sara Jovanović ima privatno prince? U predstavi imam princa, da, Marko Mandić, moj dugogodišnji prijatelj, sada već i saradnik, nije nam prvi put da radimo, mnogo lepih uspomena svakako iz privatnog života, evo sad i poslovnog. Reci mi, tvoji roditelji, pomenula si Nemoj da zvocaš, za koju je zaista interesantna serija, a interesuje me u kojim trenutcima ti oni zvoce. Našla sam sjajnu fotografiju na internetu juče koja mislim da prikazuje savršeno probleme u odnosu sa mojom mamom, na primer. How your mom wants you to dress in the winter. I da, mislim da bi moja mama žela, zato sam se ovako i obukla, jer će ona ovo da gleda i da kaže bravo, vidiš kako si se lepo obukla, mada ovi kratki rukavi će biti problem, ali ću joj reći da sam ponela jaknu. Znam da je prežvakana tema, ali se živela u Italiji, ali ono što meni interesuje, da li bi odlučila samostalno da živiš negde van granice Srbije? Ja se ovde osjećam sjajno trenutno, osjećam se kao kod kuće, tu mi je porodica od koje sam dugo živela daleko, tako da znam to da cenim. Isto tako sam stekla fenomenalne prijatelje, prijatelji iz Rima dolaze ovde, ja odlazim kod njih tako da nekako smo se snašli. Ovde sam upisala fakultet koji želim, bavim se onim što me najviše ispunjava. Tako da do sada uopšte nisam razmišljala o tome, niti ikad neka pomisao otišao u tom pravcu. Koliko si puta u životu bila izdata? Pa mislim da to ko ne doživi zaista nije ljudsko biće. To je normalna stvar, pogotovo kada se baviš nekim poslom pa si stalno u kontaktu sa mnogo ljudi, prosto ako si komunikativan i lako se vezuješ za osobe, se to dešava, tako da naravno da se desilo neka vrsta razočaranosti i u poslu i u privatnom životu, da. I za građu te pitati kada si bila najsrećnija u životu? Najsrećnija sam, prva stvar koja mi pada na pamet je kada sam na bini i u stvari kada zabavljam druge ljude, to najviše volim da radim, tad sam svoja i uživam 100% u tome i cenim što radim ono što volim. Tako da, eto, jedna od stvari koja me najviše ispunjava jeste taj trenutak kada sam na bini i kada zabavljam ljude.